Italijanski premijer Giuseppe Conte verovatno će podneti ostavku predsjedniku Sergiju Mattarelli večeras ili ujutru u nadi da će dobiti mandat za formiranje nove vlade, rekao je neimenovani izvor iz vlade za Reuters. Na pitanje da prokomentariše navode italijanskih medija da Conte planira da podnese ostavku posle sednice kabineta, ovaj izvor je rekao, to je verovatno danas ili sutra ujutru. Podnošenjem ostavke Conte želi da izbegne rizično glasanje u parlamentu tokom nedelje zbog spornog izveštaja o pravosuđu i dobije više vremena da ubedi neke poslanike da pruže podršku vladi, pošto je prošle nedelje izgubio većinu u Senatu.